Dobro, Bože. Ajmo glavnog majstora, Glavnog majstora, dobro se sjećam. Nije već svaka, sad bih zavio odborniča, znaš. Nije već druga, sad si koja me... Nije već svaka, sve što borniča ovako, znaš. Daj praktično. U VVA, ja i na kjecu ima, i ja mu održavaju. Ostaje posle tih znanja, ne mogu.